Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Predrag Vasić, a vi gledate kviz koji se zove Soccer Hat Trick. Evo smo u galeriji i moj posao je da postavljam tri pitanja i da pomognem ljudima da osvoje glavne i vredne nagrade. Glavna nagrada je ova lopta s kojom naši momci igraju u Kataru. Uživajte! Evo ja sam seo malo da odmorim, ali znate kako kažu naši stari, nema odmora dok traje obnova, tako da mi moramo po nove takmičare i po nove izazove i po najnovije i najnovijih nagrada. Evo, idemo dalje da vidimo koga imamo mi tu. Gde si, pa to? Ćao. Vamo, ćemo da igramo malo? Naravno, možeš. Znaš da igraš futbol? Da, da, znam. Ajde, vamo. E, ček. Pazi, pazi. Ček, šutiraš ono nikoli tamo, znaš? Ajde. Čekaj, bre, pazi čoveče, nemoj da mi oduvaš gobre, ej. E. Ćao, ja sam Peđa. Nikola, drago. Drago mi je, Johnny. Ovaj veliki si car i pravo, ovaj ja. velika daljina, brate. Da, rekao čak sam bio duva tamo, gde je stigao. Pa vidi, malo ti palo da izađe lopta iz galerije. Samo. Se baviš fudbalom? Da, da. Mislim, ono. Ti stvarno igraš fudbal? Da, igraš fudbal. Pa igram u Pirotu, tako. Strava, brate. Znači, mi imamo još modla da učestvujemo u ovom kvizu. Ja, brate moj, za tebe imam majicu Sokera. Hvala puno. Ovo je od naših prijatelji Sokera, ne znam da li bi mogao da je obučeš, jer pošto možu, radiš, naravno. Ali... Mogu, možeš? Da, možem. Samo da imamo da li će biti tamo. Kako neće? O, pa meni isto. E, ćemo da se prošli tamo. E, vraćam, šefe, vraćam ga odmah. Ništa, Džonika, možemo onda na prvo pitanje, jel da? Može, naravno. Od koga je naša reprezentacija izgubila u polufinalu prvenstva u Čileu 1962. godine? Pod A, Nemačke, ili pod B, Čehoslovačke? Au. Čemo se prožitovalo da vidimo malo galeriju? Naravno. Teško pitanje, to je bilo davno. Bilo davno, 62. godine, ne znam da si ti da rođen. Mislim, ja nisam sigurno. Pa, mislim da ne. Ne. Mislim, ne znam, mogu da ti pomognem? Moš. Znači ovako. Pod A, Nemačke, ili pod B, Čehoslovačke. Pa Čehoslovačka, B. Pa to ti kažem, bre. To je tačan odgovor, druže moj. I ti dobijaš naših prijatelji Sokera voucher od 2000 dinara. Hvala puno. Če možemo onda na drugo pitanje? Može, naravno. Koja reprezentacija je odigrala samo jedan meč u istoriji svetskih prvenstva? Pod A, Indonezija, pod B, Filipini, ili pod C, Trinidad i Tobago? Pa mislim da je odgovor pod C. Čekaj bre, stani bre, znaš ti gde se nalazi ta država? Pa ne znam ni ja ču. Pa ne znam. Pa šta onda pričam? Mogu ti pomognem ovako. Vidim da si oduvao ovaj naš go. Da. Mogu na primjer ti dam loptu. Ako ispipuješ pet puta, ja ti kažem tačno odgovor. Može? Može i da. A ja ću ti podržim. Voucher. Može. Ko sam pobegnem? Može. Može. Dva, tri, četiri, pet, šest. Bo, ti si car, pađi da nam ne razbiješ. Pađi da nam ne razbiješ ovu maketu, čoveče. E, vidi, pošto ispipuo više od pet, kao što smo se dogovorili. Tako je. Znači ja ti kažem ovako. Pod A, tačno odgovore, pod A Indonezija ili pod B Indonezija. Indonezija. Ili pod B. Ili pod B ili pod A. Može i pod B, može i pod A. Indonezija je tačan odgovor, druže moj. I ti dobiješ od naših prijatelja iz FSS Shopa original majicu. Hvala. Nemo na čemu, hvala tebi, Džonika. A reci mi, skupio sličice? Pa ne. To sam skupljao kad sam bio mali. Mogu ti kažem za jednu akciju, a oduševit ćeš se i ja verujem da ćeš ti mene ispoštovati i početi da to skupiš. E pa, ajde, ispoštovanje prema vama. Uvijek. Da mi persiraš, molim te. Pa, dobro. Znaš kako se kaže? Sokerove sličice potraže. I parkiraju BMW u garaži. Ovo, dobro. Razumeš, znači ti dobiješ BMW i lepo možeš na posao ovdje u galeriji da dolaziš BMW-om, znaš? Da, dobro. Realno je dobra akcija. Pa nije loš. Hoćemo na treće pitanje. Najteže. Pitanje tu ne mogu ti pomoći. Si spreman? Može. Ajde, spremni se. Može. Ko je bio najbolji strelac svetskog prvenstva održanog u Švajcarskoj 1954. godine? Ima A, B, C ili B? Nema. Pa to je to. Ja ne mogu više od ovoga. Ja bi ti pomogao i ovo, ali ne mogu. Znači, 54. godine, to je još starije nego... 60 i neka. Iskren da budem, ja to ne znam. Znači, nema odgovora? Nema. Ne znam da ne... Ba. Žao mi je, Džonika moj, ovaj tačan odgovor je Šandor Kočić. Ja nisam... Vidi, dobri moji,
Žao mi je što nisi uspio da osvojiš hat-trick i da dobiješ ovu našu loptu od prijatelja iz Sport Zona. A znaš da sa ovom loptom igraju naši Orlovi na svetskom prvenstvu? Stvarno. Evo, pošto je primjer da je uzmiš ovakvu ruku, kad već nisi uspio da osvojiš jednu nogu, ali si je vidi, ali si šutno. E, da. I pogodio si ga. Čak sam i 5-6 puta žugljer. To ti kažem. Hvala ti puno što si učestvovao, želim ti sve najbolje. Također i ja vama. Zahvali se menadžeru i reci mu da sam te vratio tačno na vreme. Može? Može. Dron je krenuo u svoju misiju, a krećem ja u svoju misiju da pronađem takmičare koji će pogoditi na sva tri pitanja i tako napraviti jedan podvig i osvojiti ovu čarobnu loptu sa kojom naši reprezentativci igraju u Kataru na svetskom prvenstvu. Sad ćemo da vidimo. Dobar dan, mlade dame, hoćete da učestvujete možda u kvizu? Ne. Dobro. Ej, maturi, može? Ovo je stativa u gol, brate, ovo se računa dva gola. Prvo da ti kažem, čao. Ćao. Ja sam Peđa. Ognjen, drago mi Ogi. Se baviš futbolom ili više kao neki košarkaš, nemam pojma. Basket, a? E, Ogi, hoćeš da učestvuješ u našem kvizu? Hoću. Divno, brate, ti si car. E, znači ti si tako veliki car. Dobiješ jednu majicu od naših prijatelja iz Sokera. Hvala ti. Ja bih te zamolio da je obučeš, tako da, eto, budemo u istom timu. Nadam se da je tvoj broj. Kida, brate. E, dobro ti stoji bolje nego meni. Dobro, Ogi, brate moj, možemo onda na prvo pitanje, a? Možemo. Evo ovako. Kako se zove selektor naše reprezentacije na svetskom prvenstvu u Montevideo 1930. godine? Pod A, Boško Simonović ili pod B, Milutin Ivković? Pa ja mislim da je, pošto sam gledao film Montevideo, bio je poznat kao Boža Dunster, tako da mislim da je odgovor pod A. Tako je, Boško Simonović, takozvani Boža Dunster. Bravo, Ogiša, to je tačan odgovor. I ti dobiješ od naših prijatelja iz Sokera voucher od 2000 dinara, tako da ne znam na što ćeš da ih iskoristiš, da hoćeš, što ćeš da odigraš. Vidjet ćemo možda nešto za svetsko. E, možemo onda na drugo pitanje. Može. Protiv koje ekipe je Diego Armando Maradona postigao gol Božijom rukom? Protiv Engleske, B, Italije ili pod C, Brazila? Ja mislim da je Engleska, Italija ili... Ili Brazil, vidi, ta Brazil, ja mislim da nije sigurno. Brazil nije. Brazil nije. Ja sam gotovo siguran da nije Italija, nego mislim da ga Englezi ceo život proklinju zbog toga. Tako da ja mislim da je i ovaj odgovor pod da. Pa ti kidaš čoveče, to je tačan odgovor. Bravo, Ogiša, to je tačan odgovor i protiv Engleske. Dobro, to što sam košarkaš ne znači da ne pratim fudbal. To ti kažem, pa normalno, sportski si čovek i vidim da sve znaš. Evo, Ogiša, ti dobijaš originalnu majicu iz PSS Shopa. Našu majicu koju i Orlovi nose, tako da, evo, to ti je naš poklon. Hvala. I nadam se da će ti dobro stajati. Da. Jel možemo da pređemo, vratite moj, na treće pitanje? Možemo. Treće pitanje i najteže pitanje, ono glasi. Koji fudbaler je svojim golom naneo jedini poraz Špancima na svetskom prvenstvu 2010. godine? Koji fudbaler? Koji fudbaler je naneo jedini poraz Špancima 2010. godine? Tako je. Kako se zvao taj fudbaler? To je jedan čuveni igrač. Znaš, kad je on nešto prošao, zavrnuo. A, kad je Arjen Robben izlomio i dao gol Casillasom. To tako, ja mislim, ajde, konačan odgovor Arjen Robben. Ma kakav Arjen Robben, nije, vrate moj. Nažalost, to je netočan odgovor. Nije, tačan odgovor je Gelson Fernandez. A? Misliš da je Arjen Robben i on ga finkira, ali... A da je Arjen Robben dao neki dobar gol Špancima, sad da ih je izlomio i sve. Jeste, vrate, ali ovo je Gelson Fernandez. Žao mi je što nisi uspio da osvojiš hat-trick. A da si uspio da osvojiš hat-trick, sada bi dobio ovu loptu s kojom naši momci igraju na svetskom prvenstvu. A tu loptu su nam poklonili prijatelji iz Sport Zona, tako da, logično, mnogo mi je žao što nisi uspio da je osvojiš. Tako mi je da sam učestvovao. To ti kažem, bitno je učestvovati. Koliko često dobiješ drugu šansu? Iskoristi je. Soccerbet. Pravi igrači na pravom mestu. Sve za fudbal na jednom mestu u Sport Zonu. Tošin Bunar 190 na stadionu FK Radnički, Novi Beograd.
sportzone.rs. To je bilo sve od nas. Ovo što ste gledali Soccer Hat Trick. A sutra na kanalima Arena Sport gledajte utakmice. Australija, Danska, Tunis, Francuska, Poljska, Argentina i Saudijska Arabija, Meksiko. A u međuvremenu doživi Mundijal u galeriji od 20. novembra do 18. decembra uz besplatno gledanje utakmica i dobro druženje na Savskom trgu. Vidimo se!